Ja i najbolje, najbolja. I mene to tako nervira kao što me nerviraju i 98% ljudi tamo odmah ti kažem. Svi mi idu na živce, svi su mi bljak. A zašto misliš da je hladna i bezlična? Pa ne volim. Ona je meni jako proračunata devojka. Mislim da sve radi planski i ne znam, meni lično je hladna i bezlična. Možda grešim, ja nju nisam upoznala. Ja ne kažem ništa ono mnogo loše. Možda ja grešim, ali meni se ne dopada. Ponavljam, ne volim te ljude koji samo sebi ističu i stavljaju prvi plan. Mislim, šta? Neko je... Vidi, svi tamo koji su to, to ljudi jako dobro znaju, svi su, svi imaju gomilu mana i niko tamo nije slučajno. Pa imamo svi gomilu mana. Niko tamo u zadruzi nije slučajno i tamo nisu otišli ljudi koji su najbolji primjeri.